da vam čestitam na divnoj igri, tebi na golu, tebi na odličnoj igri i na tituli. Ko će prvi, ko je stari? Hvala, pa bila je dobra utakmica, odmah smo dali gol, odlično smo igrali u prvom poluvremenu, u drugom smo samo održavali prednost, igrali pas i uspeli da pobedimo. Jeste očekivali ovakav ambijent? Šta? Ovakav ambijent jeste očekivali? Pa jesmo očekivali puno ljudi, ali možda nismo baš toliko, bilo je predivno. Pirot je pobedio? Da, da. A ti? Šta da kažem, prelepa atmosfera, sve je fenomenalno. U prvom poluvremenu smo odigrali odlično, dali tri gola, u drugom poluvremenu smo samo smirili igru i završili kraju. I sad ostaje samo da slavimo. I ostaje nam sutra da odigramo. Sutra još jedna titula, da? Da, naravno da slavimo. Dara, sutra još jedna titula. Da, da, sigurno. Ajde, momci, čestitam. Ajde. Samo napred, bravo.